Hej ljudi, u sredu 26. juna od 18 časova u OTP banci u Beogradu organizuje se jedan sjajan event. Organizuju ga OTP banka, Founders Institute i Epicentar i pričat će se o programima podrške za startupe koji su trenutno aktuelni. Takođe, OTP banka će predstaviti drugo izdanje svog Finsight finansijskog akceleratora na kojem je Student Ventures učestvovao u njihovom prvom izdanju. I ako ste kao i mi, kada ste trebali da pravite slajd za finansijskim projekcijama se hvatali za glavu, ovo je rešenje za vas. Ono što je cool jeste da, pored formalnih timova, ove godine primaju i neformalne timove. Takođe, program je potpuno besplatan i imat ćete priliku da imate i 1-na-1 mentorske sesije. Ako vam ovo sad zvuči previše dobro, onda je bitno da znate da će primati samo 20 timova, tako da požurite sa prijavom. I u suštini mi dolazimo na ovaj event u sredu, tako da ako želite da čujete naše utiske, slobodno priđite i podelit ćemo vam sve što smo mi iskusili. Ništa onda, vidimo se!